U letnjim mesecima najviše posla u javnom preduzeću Komunalac svakako imaju radnici zelenila. Njih dvadesetak ovih dana angažovano je na uređenju vašarišta, ali to ne utiče na ispunjenje plana kada su redovne aktivnosti u pitanju. Nekih, ajde da kažem, možda i dvadesetak radnika je ovde bilo nekoliko dana, tako da nam je malo otežan rad na drugim poslovima, ali ipak uspevamo da održimo zelenilo u onom nivou koji je potreban. Radi se intenzivno zalivanje zbog ovih vrućina, dakle to radimo i noću, u toku prepodneva i uveče. Radnici na obeležavanju su i dalje na tom poslu. Radnike parking servisa ćemo od utorka, verovatno od srede, kad počne vašar, da jednim delom povučemo ovde, tako da će oni u smanjenom nekom kapacitetu sa manjim brojem ljudi obavljati one poslove koji su im redovni, ali ništa od redovnog posla ne trpi. Komunalac, ali i druga javna preduzeća imaju manjak zaposlenih zbog uredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Sistematizaciji pre te uredbe bili 193, u ovom trenutku smo u stalnom radnom odnosu, dakle o tom broju pričamo 151, pa eto vi vidite koliko tu fali. U tom periodu, dakle to je već 5 ili 6 punih godina, nam se obim posla uvećao, ajde da kažem, bar za 1/5, dakle imamo puno toga, sada radimo, eto i još jednu obavezu smo preuzeli, radimo na održavanju seoskih stadiona, imamo 6 stadiona, dakle 5 u selima i ono Progresovo igralište, tako da i tu izdvajamo jedan broj ljudi za košenje, zalivanje, podsejavanje stadiona, valjanje, dakle, šta da vam kažem, eto, poslovi se uvećavaju, a broj radnika stoji. Mi imamo to pravo da primimo onu kvotu od 10% na određeno, ali je to svakako broj koji ne može da zadovolji. U javnom preduzeću Komunalac čine velike napore da se taj manjak zaposlenih ne primećuje i da se svi poslovi kvalitetno završavaju. Tolić ističe da će problem u potpunosti biti prevaziđen kada se skine uredba o zapošljavanju u javnom sektoru.